Bez te podrške nema ništa. Znači, bez te podrške nema ništa, ali isto tako jedna stvar, kada muž ode od kuće i kad ti ostaneš sama u kući, ti si sama sa tim frižiderom u kući. Moraš da se izboriš sama protiv tog odlaska u frižider i to sve. Šta hoću da kažem? Podrška je plus, ali ne može da bude osnova. Ne može on da smrša za tebe. Ali bez podrške ništa. Znači, mi smo ispraznili našu kuću, na kraju krajeva i moja supruga isto krenula u divnu transformaciju, ona nikad nije imala toliki neki problem, ali i ona krenula u transformaciju, deca su zdrava, prava, sportisti i tako dalje. Pa ste imali u kući ono fioku sa slatkišima? Ili ono, ne znam da li je fioka, kod nas je fioka velika, ona duboka, a kod nekih drugih je ono ceo viseći deo, znaš i to. Znaš kako, ja se divim kućama koje mogu da imaju slatkiše u kući, jer kako dođe, tako nestane.